Dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, poštovani predsedniče, zadovoljstvo mi je što mogu da vam poželim dobrodošlicu u Crnu Goru i tako uzvratim gostoprimstvo nakon moje prve zvanične bilateralne posjete Budimpešti kao predsednika vlade u februaru prošle godine. Mogu reći da su naši odnosi na najvišem nivou. Karakterisani su savezništvom u NATO-u, saradnjom po pitanju evropske integracije i konstantnom usponu kada se radi o potencijalnoj ekonomskoj saradnji. Posebno želim da ponovim i da se zahvalim Mađarskoj što je bilo u Crnu Goru u svakoj fazi našeg puta ka NATO-u i što nas istrajno podržava i raduje se našim uspjesima kada je u pitanju integracija u Evropsku uniju. Cijenimo i podršku Mađarske kada je u pitanju procesa evropske integracije Crne Gore u Evropsku uniju i ne samo to, nego i njenu direktnu spremnost da nam pomognu na ekspertskom nivou i prenose svoje iskustva. Kao što znate, Evropska unija je za nas apsolutni prioritet. Strateški cilj kojem smo posvećeni u potpunosti i koji je važan za nas i za Evropu. Mi ćemo nastaviti da radimo na usvajanju vrijednosti, sprovođenju reformi i jačanju i demokratizaciji društva. Nalazimo se pred najsloženijom fazom integracije uz podršku partnera, bit ćemo spremni da se suočimo sa svim obavezama. Danas smo tom opredeljenju, crnogorskom opredeljenju, dobili snažnu podršku premijera Orbana i mađarske vlade. Danas smo takođe kao saveznici razgovarali o aktuelnim pitanjima za Evropu u ovom momentu, kao i za region, političkim i bezbjedonosnim pitanjima. Razmijenili smo mišljenja i o raznim temama koje su danas prisutne sa aspekta bezbjednosti u regionu, ali i u Evropi. Crna Gora ima postavljene mehanizme da očuva svoju bezbjednost, ali istovremeno da doprinosi regionalnoj i široj globalnoj bezbjednosti. Posebno smo svakako pozdravili interes Mađarske da promoviše jačanje mađarskih investicija u Crnu Goru i u ukupnom jačanju ekonomske saradnje. Danas smo, neposredno prije izlaska ovdje, puno vremena potrošili baš toj temi. Mađarski investitori su dobrodošli, Crna Gora je svakog dana privlačnija za kompanije iz čitavog svijeta i posebno se radujemo kada naši partneri i prijatelji, kao što je Mađarska, to prepoznaju i znaju da koriste u obostranom interesu. Predsjedniče Orban, još jednom hvala na svoj podršci Crnoj Gori, Mađarske, vas lično i vaše vlade i želim vam da se lijepo i ugodno osjećate ovdje u Podgorici i Crnoj Gori. Poštovani gospodine predsjedniče, dame i gospodo, zahvaljujemo se na ukazanoj časti i na pozivu. Zahvaljujem se gospodinu predsjedniku na mogućnosti da smo dva puta imali prilike da razgovaramo. Za Mađarsku su to vrlo vredni razgovori, značajni. Bili su to iskreni i duboko sežni razgovori. Nagyon ritka az európai politikában az, hogy két ország között se taktikai, se stratégiai érdekellentét ne legyen. Vrlo je retko u Evropskoj uniji da između dve zemlje nema ni strateških, ni taktičkih netrpeljivosti, odnosno suprotnosti. Montenegro i Mađarország között sem taktikai, sem stratégiai érdekellentét nincs. A istina jeste da između Crne Gore i Mađarske nema ni taktičkih, ni strateških suprotnosti, zbog toga možemo vrlo otvoreno da razgovaramo. Én megértettem, hogy önök gyakran délkelet-európai országként definiálják. Da vi sebe često definišete kao jugoistočnu zemlju. És ha ránézünk a térképre, akkor ez kétségkívül igaz. A kada pogledamo mapu, onda je to sigurno tako. De ha nem domborzati térképet, hanem politikai térképet. Ali ako ne gledamo geografsku mapu, nego ako gledamo politički tu mapu, akkor mindenkinek föltűnhet az, onda će svakom pasti u oči da Crna Gora ima jednu šansu, a to je da se priključi jednoj od najuspešnijih delova Evrope, a to je centralna Evropa.
Ha önök ránéznek a gazdasági térképre, ako pogledate ekonomsku mapu Európe, akkor azt látják, hogy a Balti tengertől vidíte, da od Baltičkog mora prema jugu trenutno do isto do južnih granica Mađarske se prostire ekonomski najuspešnije područje današnje Evrope. És a lehetőség az, hogy Montenegro ehhez a térséghez, ne csak az unióhoz. A Crna Gora ima mogućnost da se pridruži ne samo uniji, nego i toj uspešnoj regiji. Ezért mi politikai értelemben Montenegrót közép-európai országnak. Zato u političkom smislu mi Crnu Goru smatramo zemljom centralne Evrope, koja spada u istu regiju kao i naša i može ekonomski da spada u tu regiju. Gratulálok Montenegrónak u budućnosti. Čestitam Crnoj Gori na članstvu u NATO. Történelmi döntés. To je jedna istorijska odluka. Önök nem egyszerűen egy szervezetet választottak a maguk számára. Jer vi niste izabrali za sebe jednostavno jednu organizáciju, nego jednu određenu budućnost. És ráadásul Montenegro egy olyan jövőt választott, amelyben mi magyarok is benne vagyunk. Izabrala budućnost u čiji smo deo i mi Mađari, odnosno Mađarska, jer i mi smo članica NATO-a. Reális lehetőségét látom annak, hogy Montenegro gyorsan csatlakozna az Európai Unióhoz. Vidim realne mogućnosti da Crna Gora vrlo brzo postane članica i Európske unije. Azt kell mondanom, hogy mi már átmentünk ezen a procedúrán. Moram da kažem da smo mi prošli taj proces, celu tú proceduru i znamo o čemu govorimo. És felelősségem teljes tudatában mondom, hogy Montenegro lényegében készen áll az Európai Unióhoz. U suštini spremna za članstvo u Evropskoj uniji. I nem fogadok el olyan véleményt, ami szerint Montenegro tagság előtt politikai vagy gazdasági vagy jogállami akadályok lennének. Da pred članstvom Crne Gore postoje bilo kakve političke prepreke ili ekonomske prepreke. Montenegro legkésőbb hónap után reggel fel lehetne venni az Unióba, ha lenne rá akarat. Crna Gora bi mogla da bude primljena u Evropsku uniju sutra ili preko sutra, samo da postoji politička volja. Ja sam gospodinu predsedniku obećao da ću aktivno da učestvujem u formiranju te evropske volje. Minél hamarabb legyen Európának egy újabb sikertörténete. Kako bi Evropska unija imala još jedan uspeh, da kako bi postigla još jedan uspeh, jer nije samo Crnoj Gori potrebno članstvo u Evropskoj uniji, nego i Evropskoj uniji potrebna Crna Gora, jer proširenje je uvek uspešna priča, priča o uspehu, a pošto danas u Evropi imamo više neuspeha nego uspeha, ovo nam je sušta potreba. Dakle, iz političkih, ekonomskih, geostrateških razloga, sve ide u prilog što skorijeg članstva Crne Gore u Evropskoj uniji. U interesu postizanja tog cilja ja sam obećao svu moguću podršku gospodinu predsjedniku. Drugi cilj moje posete bio je da proširimo naše postojeće odnose. Magyarország átment egy nehéz gazdasági átalakuláson 1990 után. Mađarska je prošla kroz jednu veoma tešku ekonomsku, kroz jedan teški ekonomski preporod posle 1990. Mi Mađari smo skloni da prođemo sve greške i da počinimo sve greške koje su moguće. I ušli smo u sve slepe ulice u koje smo samo mogli. Tako da možemo da vam damo zaista korisne preporuke kako da ne uđete u te slepe ulice i da ne učinite te greške, ali srećom danas Mađarska jeste jedna uspešna zemlja, što znači da smo iz svake slepe ulice na kraju uspeli da izađemo u rikverc i našli smo svoj put razvoja. Danas u Mađarskoj rata nezaposlenosti se približava nuli. Naše financije su sređene, imamo ekonomski rast preko 4% i mađarski investitori traže mogućnosti za ulaganje svog kapitala. A najradije bismo ulagali i spremni smo da ulažemo u susednim zemljama, odnosno u zemljama regije, pa ako postoji za to mogućnost i u Crnoj Gori. Tako da nam prestoje velike mogućnosti. Biće nam drago da učestvujemo u modernizaciji crnogorske privrede. U proteklih 30 godina mnogo smo propatili i znamo da cilj ekonomije nije novac.
cilj ekonomije nije sticanje profita, nego je cilj ekonomije da ljudi dobro žive. Ali to može da se postigne samo tako ako se usput stvara i profit. Dakle, moderna privreda može da se izgrađuje samo na tržišnim principima i mi smo spremni da u tome učestvujemo i nikada nećemo zaboraviti da ekonomija nije, da nije jedini cilj ekonomije profit, nego da se na osnovu profita stvara dobrobit zemlje. Na kraju, poštovane dame i gospodo, bilo je reč i o migraciji, jer bez obzira što imamo dobre ekonomske i političke perspektive, ako u međuvremenu nismo sposobni da zaštitimo područje, odnosno teritoriju i kulturni identitet naših zemalja. Zato je važno da svaka zemlja u pogledu migracije uspostavi svoju dobru politiku. Vi vrlo dobro poznajete mađarski stav. Naš stav je zaštita identiteta i zaštita teritorijalnog integriteta Mađarske. Ja sam gospodinu predsedniku predložio da ako imaju problema sa migracijom, Mađarska je spremna i tu da pomogne i da priskoči u pomoć, jer kada Crna Gora brani svoje granice, onda ne brani samo Crnu Goru, nego i Mađarsku i celu Evropsku uniju i zbog toga može da računa na našu pomoć, što smo mi spremni da damo. Dakle, sve u svemu imali smo prijateljske razgovore i koji su otvorili nove perspektive i zbog toga sam zahvalan gospodinu predsedniku. Dobar dan, gospodine ministre, ja sam Laslo Mesaroš od Mađarske državne televizije. Dva pitanja. Prvo pitanje mi se odnosi na to. Preko 900 dana je zatvoren zapadno-balkanski migracioni put. Kako gospodin premijer vidi sada pitanje na Balkanu, pitanje vezano za migraciju? Drugo pitanje, nakon izbora za Evropski parlament, kako vam se čini, da li se može ubrzati integracija Zapadnog Balkana u Evropsku uniju nakon toga? Hvala vam. Ne bih želeo sada da promenim fokus konferencije za štampu. Zbog toga ću biti suzdržan po pitanju migracije. Po meni, Evropa i dalje čini ozbiljne greške. Ne želi da shvati da primi k znanju, da treba da se suzdržavamo svih onih poteza koje u Africi ili na Bliskom istoku mogu da tumače kao zov. Mi naše rasprave vodimo u jednom zatvorenom svetu o migraciji, a ne primećujemo da pojedine rečenice ili pojedine sentence se u Africi ili na Bliskom istoku tumače kao pozivnica. U Evropskoj uniji Evropska unija daje dvosmislene signale, istovremeno daje signale i da ne dolazite, a istovremeno i poziva. A kao rezultat toga se ljudi dave u moru, ostaju zaglavljeni na migracionim rutama. Dakle, ono što činimo je nehumano i politički nerazumno. Bilo bi mnogo humanije da se jasno kaže da se ne može doći, a onaj ko može doći, po kojim pravilima može doći. I to stanje nismo već godinama u stanju da izazovemo. Jedini uspeh po pitanju migracije jeste bilo zatvaranje balkanske rute, što se vezuje za Mađarsku zapravo. To sada već u čitavoj Evropi priznaju. Mađarska je na taj način dobila satisfakciju za one svoje poteze koje su ranije kritizirali, da sada već hvale. Dakle, balkansku rutu treba držati zatvorenom i ne treba zaštititi samo Mađarsku, nego sve balkanske zemlje treba da se odbrane i zaštite. Što se pak odnosi na vaše pitanje vezano za članstvo u EU, mogu da kažem da Evropa stoji pred mnogo većim promenama nego što to ljudi misle. A razlog tome je što po pitanju migracije građane Evropske unije nikad nisu upitali za njihovo mišljenje. Jedina zemlja je se usudila da raspiše referendum o tome jeste bila Mađarska. Tako da u maju sljedeće godine će ljudi zapravo glasati o pitanju migracije. Naime, migracija se vezuje za bezbednost, za terorizam, za odbranu terorizma i za odbranu
odbranu naših kulturnih oblika života. I to će izazvati ne samo na nacionalnom nivou, nego na nivou Evropske unije duboke promene. Ako Crna Gora ima sreću, ako nam se posreći i Mađarskoj, onda kao rezultat tih promena, ja mislim da će doći do jedne promene u Evropskom parlamentu i Evropskoj komisiji koja će biti otvorenija i za proširenje i za prijem Crne Gore u EU. I tada će stvarno biti šanse bolje za članstvo u Evropskoj uniji za Crnu Goru nego što su do sada bile. I za to postoje šanse zbilja, stvarne. Dobar dan. Gospodin Orban je djelimično odgovorio, ali s obzirom da smo imali zaista veliku podršku vašu kada je u pitanju NATO, s obzirom da ste bili naša kontakt država, na šta konkretno možemo računati kada je u pitanju put ka Evropskoj uniji? Govorili ste o Evropskoj uniji, ali konkretno šta mislite, kakva je budućnost Evropske unije? Zaista, Mađarska je svesrdno podržavala Crnu Goru. Iza toga stoje i istorijski razlozi. Ja sam to i gospodinu predsjedniku rekao. Treba da budemo sretni što imamo na čelu zemalja centralne Evrope lidere koji znaju šta znači zajednička istorija i zajednički istorijski izazovi i zbog toga smo spremni jedno drugima da pomognemo na moralnoj osnovi, a ne gledajući ko će imati koristi od toga. Jer ako pogledamo šta se sve izdogađalo u 20. veku, smatramo da je moralna obaveza Mađarske da podržava Crnu Goru pa i Srbiju na putu u Evropsku uniju. Ja sam naravno rekao gospodinu predsjedniku, u Mađarskoj mi imamo običaj da kažemo jednom meni, jednom tebi. I to je istina i odnosi se i na ovu regiju. Trenutno Mađarska stoji bolje, ali to ne znači da će to uvek biti tako. Ja se sećam kad je u ovom delu sveta narod bolje živeo nego u Mađarskoj. Sad se stvar obrnula, ali nema garancije da će to u Mađarskoj ostati tako dugo vremena, tako da zbog te zajedničke istorijske sudbine mislim da treba da smatramo ovu saradnju i mogućnost pružanja pomoći kao jednu dobru volju i kao ulaganje u budućnost, tako da ja verujem da bi Crna Gora isto tako pomogla i pružila svu pomoć, potrebnu pomoć Mađarskoj da dođe do toga. Tako da je to naš princip na osnovu kojega pristupamo podršci. I osim toga, mi imamo jako dobre zvanične odnose, ali imamo i dobre lične prijateljske odnose i naravno obe zemlje profitiraju i od toga. Milica Delibašić, Pink Televizija. Kako komentarišete izjavu patrijarha Irineja o položaju Srba u Crnoj Gori? Hvala. Pa, vlada se već odredila povodom te izjave. Naravno, zloupotrijebljeno je još jednom gostoprimstvo Crne Gore, demokratske, slobodne Crne Gore. Vjerujem da će brzo doći vrijeme da se ta izjava koriguje. Rekao bih da to nije pitanje položaja Srba u Crnoj Gori, da ta poruka se ne tiče samo toga, nego evropskog i euroatlantskog puta Crne Gore. Dakle, to je otpor modernoj i savremenoj Crnoj Gori. Razumijemo sve koji se protive tom našem putu, ali vjerujem da će doći vrijeme da niko nikada više ne uzlopotrebljava naše gostoprimstvo i da poštuje našu zemlju i da poštuje ono što je ključna vrijednost Crne Gore, koja joj je omogućila i da postane ili da opstane i da bude dugovječna. A to je multietnička, multivjerska, multietnički, multivjerski sklad i suživot u Crnoj Gori između svih. Dakle, toliko o toj izjavi. Poštovanje za premijera Crne Gore. Pitanje, budući da je Crna Gora od Mađarske dobila 25 km bodljikave žice, kako vlada planira da iskoristi, odnosno koji dio granice će eventualno pokriti i hoće li slijediti politiku Mađarske kada su u pitanju izbjeglice? I ako možete, molim vas da nam kažete da li su tačne informacije da će gospodin Veselin Beljović biti prvi čovjek policije. Hvala.
Dakle, vi znate da je Crna Gora napravila sveobuhvatni plan 2015. godine kao potpun državni odgovor na migrantsku krizu, odnosno moguće otvaranje rute preko, od Grčke, Albanije, preko Crne Gore i dalje prema zapadnoj Evropi. Na sreću, 2015. godine smo izbjegli i nismo bili izloženi tom riziku. Taj plan smo aktivirali kada se u poslednje vrijeme pojavilo sve češće ulasi u Crnu Goru preko Albanije ilegalnih migranata. To još nije situacija koja nas zabrinjava, ali svi timovi u skladu sa tim planom koji smo definisali 2015. godine funkcionišu, mobilni su i spremni su za eventualno otvaranje rute preko Albanije prema Crnoj Gori, za obranu Crne Gore i njene granice. U tom smislu smo veoma zahvalni i premijeru Orbanu i mađarskoj vladi na razumijevanju i podršci kad je u pitanju Crna Gora, na donaciji koju smo dobili, zavisno od situacije na terenu i od opasnosti za Crnu Goru ćemo upotrijebiti, se može desiti da upotrijebimo i tu pomoć. Za sada ne postoje razlozi za to. Što se tiče direktora policije, ne mogu vam reći, šta ste pitali, da li će biti direktor policije? Doći gospodin Veselin Veljović. Da, do jutro sam dobio informaciju, ne dobio, nego čuo sam iz medija da je gospodin Veljović konkurisao za direktora policije. Znate da je to javni konkurs, da je otvoren, da on podrazumijeva proceduru intervjua u upravi za kadrove, stav ministra unutrašnjih poslova o tom predlogu, stav vlade o tom predlogu, zatim odbora za bezbjednost skupštine i same skupštine, i onda ćemo vidjeti kada sve te procedure prođu da li će gospodin Veljović biti direktor policije. Što se mene lično tiče, gospodin Veljović je kredibilan kandidat.